Današnji umetnički deo programa kroz koji su vas vodili Vladimir Nikolić i moja malenka Katarina Gavrilović. Zahvaljujemo svim učesnicima, a druženje nastavljamo uz koktel gde ćemo probati i neka od najboljih vina Vlasotinca. Milenko Crnovarac i Branko Biđa nažalost nisu mogli da dođu, ali su tu drugi proizvođači vina. I pre no što vas pozovem na druženje, dozvolite još par reći. Čašu mi sad punu dajte, taj lek to vince. Drugima Pariz dajte, a meni Vlasotince.